Da, evo, 9 sati i 30 minuta, tako smo i planirali, tako sam ja i najavio još juče. Nije nam nekako uspjelo za prošli vikend zbog obima posla i obaveza koje je naš gost imao, ali je evo, ovog vikenda nekako uspeo da dođe do nas, mada je počesto bio kod nas ovdje na televiziji, prvi put kod mene u jutarnjem programu, ali Radmilo Janković, dobro jutro, dobro nam došli. Bili ste i u drugim emisijama ovdje, kažem, evo, ja bih sam voleo i zbog velikog broja pitanja koje gledalci ovdje postavljaju meni, koje ja kao nestručno lice ne mogu da dam odgovor, ali sam teo, doktor, evo, odmah da vas pitam, jeste bili dežurni noćas, jel ste... Skoro da sam bio, dežuran sam sutra, anestezijolozi u kliničkom centru Niš već više od godinu dana dežuraju svaku treću ili četvrtu noć, ali obzirom da kažem da sam koordinator za ovu COVID situaciju za čitav jug Srbije, do skoro 2 sata posle ponoći sam bio budan jer smo imali probleme, imamo ih nažalost sve više zato što je pritisak na prijem u klinički centar i sada već u institutu Radon toliko veliki da mi već razmišljamo o drugim rešenjima sutra. Ma koja to druga rešenja? Recite mi, molim vas, mislim, evo, svedoci smo da krizni štab na nivou države zaseda maltene svakog dana, pa se onda odlažu sednici i onda dobijemo neke mere. Te mere, kako vam izgledaju te mere vama kao nekom koja je struka? Pa možda je preteška reč da kažem da mi ne izgledaju nikako. Tako da smo mi zaista u velikom problemu, nažalost. Mi smo i ja lično i moje kolege iz uprave i oni koji su koordinatori COVID bolnica u skladu sa našim tolikim iskustvom, a zaista imamo veliko iskustvo, nažalost nagoveštavali da će se ovo desiti i čini mi se da to niko nije ozbiljno shvatao. Niš je u nikad većem problemu što se tiče COVID-a. Mi smo dostigli brojeve koji su prevazišli one kada smo bili pod najvećim pritiskom. Jutro su 6 sati posljednjim. Poslednji izveštaj je da mi već u kliničkom centru imamo 350 zauzetih kreveta, od toga gotovo 60 u jedinici intenzivne negije. Nama je u ponedeljak priskočio u pomoć Radon jer smo bili svesni da nećemo imati mesta. Oni su već za 3 dana, znači imaju 72 pacijenata hospitalizovanih, njihov kapacitet je 150 mesta i mi polako tragamo za drugim rešenjima. Ono što je problem za klinički centar dodatni, ne jedini, jeste da naše osoblje radi u Kruševcu, to je praktično naša bolnica i tamo je već skoro 270 pacijenata. Mislim, prilično su stvari, nažalost, pojednostavljene. I to nikako da opadne, nikako da nam novi dan donese nešto bolje informacije i tako dalje. Neće doneti sigurno. Da, teo sam samo da vas pitam. Dakle, zaista puno pitanja, ali... Evo, svedoci smo svega ovo što ste rekli i brojke i vidimo to i na medijima svakog dana i upozorenja, ali recite mi kako pacijenti koji imaju redovne hronične bolesti imaju potrebu da dođu, da se pregledaju, da borave par dana u bolnici, da se ispitaju i tako dalje, kako oni da se sagledaju? I tu imamo neku štetu s obzirom da su kapaciteti puni. Jeste, kada se govori o smrtnosti, od mortalitetu, od COVID-19, imate, da kažem, direktnu smrtnost koja je proizvod zaražavanja i razvitka teških kliničkih slika. I imate indirektne posljedice i socijalni i pozdravstveni sistem, to je da smo mi u jednom vanrednom stanju i da mi ne radimo na način na koji smo radili pre godinu dana. Mi se zaista trudimo, maksimum dajemo. U jednom trenutku, znate i sami, mislim 14. aprila prošle godine, klinički centar Niš je sem pedijatrije, onkologije i ginekologije bio kompletno COVID bolnica. Da. I mi smo nakon toga, naravno, imali veliko iskustvo i gledali da nikada više ne dođemo u takvu situaciju. Mi trenutno radimo, što bi se reklo, punim kapacitetom. Znači, nama su sve klinike, neke jesu izmeštene, većina internističkih klinika, znači one koje se nalaze u stavu u novom objektu, ali se trudimo da maksimum neke zdravstvene zaštite i dalje pružamo. Prvenstveno iz domena onkologije, prvenstveno iz domena... Ma da, recimo, čoveka boli jetra sad i on hoće da pregledi i tako dalje, a jednostavno ne može da... Znate šta, imate tu sad više stvari koje komplikuju situaciju. Prvo što je epidemiološka situacija u Nišu katastrofalna. Znači, vi sad ne možete znati u onim hodnicima, mi ne možemo dozvoliti toliki broj pacijenata koji čeka u hodnicima, znači tu trijaža, nama je dovoljno da nam dođe 2 pacijenata koji nemaju simptome ili slučajno im tog jutra procurio nos, nama će se zaraziti čitavo odelenje. I to je veliki problem. On može dobiti naravno uslugu. Mi sada u skladu sa tim da nam je dosta ljudstva prvenstveno
iz anestezije, infektologije i pulmologije u COVID bolnicama, gledamo da napravimo prioritete. I zaista smo, pogotovo oktobar, novembar, decembar, januar, što se tiče hirurgije, maksimalno gledali da ljudima izađemo u susret, naročito što se tiče onkološke, da se ne daj Bože ne desi da neko ima karcinom prostate ili karcinom kolona i da se onda to odlaže jer je svaki dan odlaganja potencijalno fatalno. I to smo zaista radili uz veliki, veliki napor, radili gotovo svakodnevno, uključujući to da su nekada anesteziolozi pokrivali i dve operacione sale i trčali iz urgentnog do operacionog bloka, ali je to moguće, ali prilično je, prilično otežano. I upravo je to taj problem, mi smo se sinoć čuli i profesor Perišić i ja u 12, da vidimo šta i kako da radimo. Mi smo u problemu jer će broj zaraženih u Nišu rasti, sigurno narednih dana. Dobro, to su vaše prognoze, mislim, vi ne očekujete da će zapravo ove mere koje su na snazi dati neke rezultate i da će taj broj konačno početi da pada. Da ste u situaciji da samo vi odlučujete o merama i o tome kako se treba ponašati, kakva bi vaša odluka bila? Znate šta, ovde su se stvari potpuno pogrešno postavile. Sad, izvinite što će možda biti preopširan oko odgovora, ali mislim da je zaista neophodno. Prvo, zato što i lično jesam bio neko koji je od početka apelovao prvenstveno na vakcinaciju i na kraju krajeva kad sam vidio kuda ide ovaj, kuda plovi ovaj brod, da se podhitno nešto preduzme. Ali, znači, ne može, ja potpuno razumem ljude koji žive od svojih, da kažem, malih privatnih poslova, koji imaju kafane, restorane i mesta, ali mi nemamo nikakvog drugog izbora. Znači, nastavak ovakvog ponašanja će samo voditi u sve veću i veću dubiozu, a jednačina je potpuno jasna. U Nišu, ja sam, znači, pre tri nedelje rekao da podhitno treba zatvoriti sve na dve do tri nedelje. To se nije desilo. Dobro. Od tog datuma do današnjeg dana u Nišu se zarazilo gotovo 8000 ljudi. A da se zatvorilo, taj broj bi sigurno bio manji. Sigurno bi bio manji. Ja sad ne vidim, mislim da je broj zaraženih u Nišu i cirkulacija virusa toliko velika, toliko velika, da je to već gotovo nemoguće zaustaviti. Kontrolisati. Prvo, ne možete, kakve god mere da uradite, vi trebalo bi da imate na hiljade, možda čak i 10.000 kontrolora koji će te mere kontrolisati. Ako želite da napravite na neki način kontrolisano neko stanje, gde ide ta famozna ekonomija, ali se svi pridržavamo mera. Ali šta nam sada onda ostaje? Ostaje nam opet da apelujemo na svest svakog od nas, je li tako? Pa moramo, ja nažalost moram priznati da mi se čini da to nema efekta. Ja sam od jutros dobio na desetine SMS-a, čak i od ljudi koje ne poznajem, koji su se pozvali na neke moje prijatelje ili poznanike, koji se nisu pozvali ni na koga i jednostavno su na Facebooku, na Messengeru postali. Znači, u našim bolnicama leži na desetine starih Nišlija, koji umiru bukvalno, ako ne iz sata u sat, ali u velikom broju. I to je situacija koja je nepodnošljiva. Znači, apeli da, znači, iz ovoga se moramo izvući. Na ovaj način ovo neće prestati. Znate kako, nekako kad je to pre otprilike godinu dana krenulo, sve to bilo nešto novo za sve nas, obične građane, za vas medicinare, verovatno nije, jer time se baviti to učite, ali mi obični građani, pa smo svi bili ovako, pa smo gledali, pa smo poštovali, pa je bio policijski čas, pa se prskale ulice, pa smo vidjeli ona vozila iz Kine, iz Rusije, ne znam odakle sve i tako dalje nekako. Međutim, sad posle godinu dana je situacija mnogo teža, a ljudi nekako kao da su se navikli na sve te neke brojke i da žive sa tim virusom bez većih obaveza. Sad vam moram odati priznanje, ovo je bilo otprilike onako pravo u centar, ili što bi se reklo pravo u glavu. Daleko smo mi od onog ponašanja koje smo imali pre godinu dana. Ovo jeste sad, da kažem, jedna emotivna, psihološka kategorija, svakako da je ljudima svega dosta. Ja to u potpunosti razumem. Ali mi na ovaj način ne možemo se izvući iz ovoga. Znači, ovo mora radikalno da se preseče kako bi se nama smanjio broj. Znači, ako neko želi da pristane da svakog meseca umire 100 Nišlija i da se složimo s tim i da kažemo nećemo ništa da radimo, nego ćemo da nađemo neki balans u kome će, znači, u pravu ste za ovo što ste rekli. Znači, nema niti pranja ulica, niti nekih apela svakodnevnih od strane političara, mora ih biti. Druga stvari su potpuno izmeštene. Sada se bez ljudi koji drže restorane usmerava
ka meni ili ka lekarima koji kažu nemojte ljudi, ovo nas vodi u katastrofu. Ne, situacija je potpuno drugačija. Država treba da preuzme kontrolu, ono što bi se reklo da preuzme uzde i da kaže ovo je način na koji ćemo mi zaustaviti da nam se bolnice pune, da ljudi koji imaju probleme sa jetrom ne mogu da dođu na red. Medicinari nisu koristili niti godišnje odmore, dajte, ovo su mere, slušat ćemo epidemiologe, a s druge strane, država će učiniti sve da se ne osjećaju ni vlasnici kafića, ni vlasnici restorana kao jedine žrtve svega ovoga. Znači, nekakav način kontrolisano rukovođenje jednom ozbiljnom krizom bi možda dalo rezultate i stvorilo poverenje među ljudima i među malim privrednicima. Znate šta, ovde se jedno nepoštovanje opravdava nepoštovanjem nečeg drugog. Vama će vlasnik fitness centra, mislim, izvinite, neko mi ne zamere što sam njih uzeo, reći, a zašto kod mene kad gledate u autobus, prepuni su autobus i pola ljudi ne nose maske? E, zašto, doktore, ajde, evo, recimo, mislim, to ljudi pitaju i ovde kada pozovu. Onda su, recimo, jutro se bilo pitanja gde je u Lidlu 1000 ljudi ispred i 1000 ljudi unutra, a onda neke ćevabdžinice ne mogu da rade koji imaju šaltersku prodaju. Pa, recimo... Ali rešenje nije da ćevabdžinice krenu ponovo da rade, nego je rešenje dovesti u red, ako ste rekli ljudi moraju izaći da uzmu osnovne potrepštine, onda ćete naći način na koji će to biti epidemiološki ispravno ili u nekom, znači, ozbiljne države ozbiljno rukovode krizom. Znači, tačno targetiraju oblasti koje su najviše... Mislim, sad izlazimo iz domena medicine i onoga što ste razvali. Da, dobro, pričamo o životu. Daću jedan primer, evo o životu. Znači, ja nisam uzao, ne znam ni koja je tačno pomoć bila od koliko dinara, evra tokom prošle godine. Dobro, bilo je. I smatram da nije bilo neophodno da svi ljudi dobiju. Ali imate ljudi kojima je to bilo zaista neophodno, koji su izgubili svoja radna mesta. I oni su, sad dolazimo do onoga zašto sam izašao iz domena klinike i medicine. I to su ljudi koji sada prave jednu jako, možda sa opravdanjem, jednu jako lošu, jednu jako toksičnu atmosferu u društvu, atmosferu polarizacije, koja nama onemogućava da se normalno rukovodimo krizom i koja nas gura u nekakve kompromise koji su potpuno protiv javnog zdravlja ljudi. Teo sam samo da vas pitam, meni je žao što ja nisam gledao taj vaš intervju za RTS. Mnogi koji su gledali kažu da ste bili vrlo oštri u tom intervju. Vidim i da ste sada ostali pri istim stavovima, ali teo sam da vas pitam za vaš stav i razmišljenje. Bili smo svedoci da je ta kriva kod nas rasla, pa je padala, pa je bio drugi talas, pa je bio treći talas. Ovo je sada četvrti, možda i najjači. Mi smo jedina država u Evropi koja je imala četiri talasa. Da, četiri talasa. Mislim, eto, da taj podatak, recimo, nisam znao. Pa, mislim, to je sad, ja sam možda malo banalizovao, mislim, niko to, ali bilo je potpuno jasno da vam kažem, mi smo... Posle, recimo, nove godine je to krenulo u nekom pravcu. Mi smo bili prilično onako zadovoljni, nama su se bolnice praznile. Da, ali tada su krenule, ovo sam te vas pitam, tada su krenule i vakcine. I pazite sada, imamo jednu situaciju gde se apeluje da što više vakcina i za razliku od prošle godine mi sada imamo mnogo vakcinisanih, prošle godine ni jednog. Ali nekako se taj broj inficiranih povećavao kako se primala vakcina, pa pitaju ljudi. Da li to nije neka reakcija možda virusa na primljene vakcine? Virusi i onako prenose informacije jedan drugome, zato oni i mutiraju. Teško ih je uhvatiti. E sad, da li to ima neke veze sa početkom vakcinacije i povećanjem brojem koje bi sad... Nema apsolutno nikakve veze sa tim. Dobro. Znate šta, kada se prave klinička istraživanja iz kojih na kraju krajeva dolaze medicinski naučni dokazi da neki lek ili neko medicinsko sredstvo možete koristiti, oni se rade u randomizovanim, kontrolisanim studijama. Kao što je bio slučaj kod vakcina gde su oni, određena grupa ljudi se izlagala virusu, dobila je placebo ili nije dobila ništa, druga grupa je dobila vakcinu i onda su oni pratili da li vakcina sprečava razvoj kliničkih slika. Znači, nijedna studija na svetu nije uzela u obzir da će se nakon vakcinacije neko ići po restoranima i splavovima. Znači, to posebna studija bi za nas onda trebala. Znači, ponašanje koje smo mi imali je bilo potpuno neprihvatljivo i dovelo je sada u pitanje ono što nam je bio praktično glavni cilj. Država je učinila sve mnogo više od drugih država. To zaista se mora priznati i istaći. I sa brojem vakcina i nekako i sa organizacijom toga. I ova ideja da se ide ka malim mestima, ka selima da vakcina je sjajna ideja. Ali ono što smo uradili potpuno pogrešno i doveli u pitanje sve dobro što smo uradili čitavi godinu dana, naročito sa vakcinacijom, je januar i februar. Kada je ponašanje, kada jednostavno su svi
digli ruke od toga. Vakcine su bile prioritetne, što jeste bilo, ali ljudima nismo objasnili šta će se desiti. Potpuno je, znači ovo što ste rekli, izvinite, zaista nema, mislim, ja znam da to provejava. Ne, provejava, neki... pitali su ljudi, da, znači, neko je zaključio da u momentu kada je krenula desilo, vakcinacija, znači to je, da je krenuo ogroman ne, broj. To je poklapanje jednog potpuno... I kako je to moguće? Da li je to moguće? Moguće, mislim, apsolutno da je bilo moguće. Znači vi, kada čitav smisao vakcinacije je da vi unosite ili gotov antigen, ili messenger RNA koja nosi informaciju za antigen, ili, da kažem, umrtljene viruse koji nose informaciju o tim antigenima. I dajete organizmu mogućnost da stvori sopstveni imunitet kako bi da se ne zarazi, da to bude, da kažem, samo provocira imuni odgovor i da nekada, kasnije, kada dođete u kontakt sa virusom, ne, vaš imunitet, vaša antitela, vaši T limfociti, B limfociti, čitav imunni sistem spreči da razvijete tešku kliničku sliku. I naravno, to je period koji je, da kažem, vremenski uslovljen. Sve vam je u medicini manje više dozno zavisno ili vremenski zavisno. Mi smo iz početka govorili, ja nisam epidemiolog, mikrobiolog, virusolog, ali imam dovoljno znanja da kažem, apsolutno je bilo jasno. Vi unosite antigen, organizam pamti da je došao u kontakt s nečim, potrebno mu je vreme da aktivira sve, da počne da sintetiše i antitela, verovatno i te limfocite, zašto još uvek ne znamo. I nakon određenog vremena to nije revakcinacija, to je praktično druga booster doza, kada on ponovo dođe, već je zapamtio nešto, vi mu dajete dodatnu dozu i on onda sad sve više i više stvara antitela. I nakon određenog perioda vi imate dovoljno, to je taj famozni titar koji ljudi sada mere antitela, koliko imaju, da li imaju. Da. I to vam na neki način garantuje u 90, recimo za Pfizerovu vakcinu, 98% slučajeva, da kad dođete u kontakt s virusom, on neće ući u vaš organizam, neće se razmnožiti, replicirati i neće stvoriti tešku kliničku sliku. Niko nije rekao, jer nije ni bilo dokaza, da ukoliko vi dođete u kontakt s virusom, on neće doći do vaših ustiju, do vašeg nosa, do vašeg ždrela i da na neki način vi nećete imati virus u sebi. Ali su svi rekli, bit će dovoljno da nemate tešku kliničku sliku, da ne završite na respiratoru. Sad je situacija toliko tužna. Da. Znači, mi imamo toliko, nažalost, naših starijih sugrađana koji su jedva čekali, koji su se čitave godine na neki način čuvali od svega ovoga, koji su primili uglavnom dozu Sinopharmove vakcine koja je, nažalost, takav je mehanizam i na taj način organizam reaguje da mu treba dosta vremena. Sada se ispostavilo gotovo 4 nedelje nakon te druge doze. Nakon druge Pitam doze... vas, da, ovo je dobro da govorite, jer ima slučajeva ovdje ljudi koji su primili prvu i drugu dozu i da su zaraženi. Jest. Mislim, onda se pitaju ljudi čemu vakcinacija, ako sam ja ipak ovo. I da li moraju ljudi koji su primili prvu i drugu vakcinu, da li i dalje moraju da poštuju mere i da se čuvaju kao da su, da li su oni prenosioci, da li... To su sve pitanja... To jesu pitanja koje su, da kažem, još uvek kontroverzne. Još uvek ne postoji dovoljno jakih dokaza da se kaže onaj koji je revakcinisan pre mjesec dana, ne može da bude prenosioc. Ne postoji studija koja je to tačno ispitivala. To sam rekao, znači prve studije inicijalne su u kontrolisanim nekim uslovima. Sada se rade studije, recimo, na trudnicama, na deci, kako bi se vidjelo da li su one bezbedne i efikasne i kod tih populacija. Na to pitanje ne mogu da vam odgovorim, ali prvo pitanje koje ste rekli, da li je potrebno, da, mislim, deluje grozno, deluje više tužno, deluje više zamarajuće. Mislim, ja sam se vakcinisao među prvima u Nišu 6. januara. I to sam htio da vas pitam. I dan danas. Koju ste primili vakcinu? Ja sam primio Pfizerovu vakcinu, u tom trenutku je ona bila dostupna, verovatno, mislim, svakako bi je bila moj izbor, ali u tom trenutku je ona bila jedina dostupna, da sam bio u situaciji da je bila jedina dostupna neka druga vakcina, ne bi razmišljao i svakako bi uzeo. A da vas pitam sada nešto, ako neko, ako mu se konstatuje da ima COVID, lakši oblik ili asimptomatski, kako se to kaže, da li on u tom trenutku može da primi vakcinu, iako se konstatuje da ima COVID? Ne, u tom trenutku ne, znači potrebno je da prođe. Pa, znate se, to su sad sve još uvek kontroverzne stvari. Niko nije računao na ovakvu jednu situaciju. Da ćete vi imati masovnu vakcinaciju i masovno širenje virusa. To je malo. Mislim, katastrofa koja nam se desila. Nama zaista prime sad, Izrael uzimaju kao primjer i jedni i drugi, oni koji su protiv zatvaranja, oni za zatvaranje. Oni su imali idealnu strategiju. Ja sam sinoć nakon 12, uvek bacim pogled na internet, na World Metro sajt koji beleži sve slučaje, imali samo 4 smrtna slučaja.
U Izraelu? Oni su odradili onako kako je trebalo odraditi. Znači, oni su išli u striktni lockdown, znači nema, vakcinisani ne dolaze u kontakt sa virusom, prolazi vreme, stiču imunitet i oni sada imaju... I oni polako izlaze možda iz... Mi smo imali... Nažalost, imali smo istu, ne nažalost, na sreću imali smo istu tu situaciju, da smo imali dostupne vakcine, da smo mogli vakcinizati na stotine hiljada, pa na kraju krajeva i milione ljudi, a dozvolili smo da nam se čak i vakcinisani ljudi zaraze. Gledajte jedan drugi primjer, zašto su ljudi sada nepoverljivi? Ovo je vanredna situacija. Nikada se vakcinacija nije sprovodila, čak i u vreme variole vere, a da je virus bio toliko prisutan među ljudima. Kada vi imate vakcinaciju protiv dečje paralize. Dobro. I neko će vam reći, ta vakcina je efikasna, jer niko posle Salkove vakcine nije dobio dečju paralizu. Jeste, ali poliomijelita nema više, to su tako pojedinačni, sve variola vere, znači nijedna druga bolest nije iskorenjena, ali to je sigurno taj koji je vakcinisan narednih godina, teška je mogućnost da će doći u kontakt sa virusom. Da li to znači da ćemo mi morati da se vakcinišemo sada svake godine po dva puta? Trajanje imuniteta još uvek nije definisano. Znači, svet je bio u velikom problemu, žudio je da se što pre napravi vakcina, jer su svi znali da je to jedini način. I praktično nisu sprovedene studije dovoljno duge, da taj follow-up nije bio dovoljno dug da bi rekao, znači, vi morate imati da pratite nekog 2-3 godine i da kažete imunitet traje, nije bilo vremena, mislim, samo se može pretpostaviti koliko taj imunitet može trajati, da li će biti neophodno da se revakcinišemo naredne godine. Ono što je veliki problem i što mislim da je srž problema trenutno, jesu mutirani sojevi virusa, a mi smo, nažalost, kad kažem mi, ne mislim samo na ponašanje građana, čak mislim i na ovo upravljanje krizom i svem ostalom, doveli do toga da se ja bojim da ćemo mi biti jako plodno tle, da imamo jedan ovde nišavski soj ili, ne znam, moravski. Znači, ovakav haos... Dakle, možda možemo i to da očekujemo, tako da se prilagode virus ovom nekom našem području. Haos koji trenutno vlada ovde kod nas, znači da se ne zna ko se vakciniše, ko umire, ko je na respiratoru, ko je zaražen, ko je kući, klinci, tinejdžeri koji hodaju nišom zaraženi, oni su preneli, to je definitivno sigurno. Ma da, i kućne žurke, mislim, omladina. Znači, oni prenose i dan danas i u ovom trenutku masovno prenose zarazu svojim starijima. Mladi, mladi. Da, zato što oni, prvo, većina njih i ne zna da su bolesti, drugo, naravno, mlade ljudi su buntovni, ne prihvataju ograničenja. Željni svega i tako dalje. Ovo je njihovo vreme, nikada neće imati ponovo. Ma zamislite mladog čoveka, tinejdžera koji mora da sedi kući izolovan danima. On će reći, ja nikada više neću imati 16 godina. Želim da ih imam jednom u životu. Ali nekako čini mi se da je malo nas koji pokušavaju da ovu poruku nekako pošalju. I da vas shvate maksimalno ozbiljno, što je vrlo važno. Hteo sam samo da malo pre ste spomenuli trudnice. Jedno od pitanja u jutarnjem programu je bilo, javila se žena koja je u drugom mesecu trudnoće i konstatovali su joj COVID. Jednostavno je pitala kako dalje da se ponaša, da li će beba imati posledice i tako dalje. Pa vas evo sada pitam kako trudnice kada saznaju, i ako saznaju, kako da se ponašaju. Da li kao i svi ostali pacijenti i da li to može ostaviti neke posledice na plod? Mi smo imali par kritično teških situacija, naročito tokom leta kada smo bili pod velikim pritiskom. Imali smo par trudnica koje su, nažalost, preminule u podmakloj trudnoći. Mi smo se trudili, čak smo održavali to jako teško stanje kako bi došle u neki termin za porođaj. Na svu sreću smo jednu bebu nakon carskog reza, mama je ostala na stolu, uspjeli da izvučemo. Uglavnom su trudnoće prolazile dobro, ni bez bilo kakvog, da kažem, efekta na bebice, na novorođenčad. Što se tiče te trudnice, COVID će ići svojim putem, nadajmo se da se neće komplikovati, da će se to, da kažem, nekako završiti. Ali to ponovo otvara pitanje svakakvih budalaština koje ljudi mogu da čuju. Da, evo jedno od pitanja je da li beba stekne imunitet ako je majka zaražena, da li ona neće imati posledice kasnije da ima taj prirodni imunitet? Ja sam čitao da mereći nivoje antitela da bebe imaju, da kažem, određenu vrstu imuniteta. Naravno, ta cirkulišuća, naročito IgG antitela, mogu preći u uteroplacentarnu barijeru i biti. To je i način na koje bebe prirodno prvih mesec dana nakon rođenja dobijaju pasivni, ne stvaraju, nego dobijaju pasivni
stečen imunitet od majki preko njenog krvotoka. Hteo sam samo da vas pitam, da li je tačan podatak i činjenica kada nas bude 4 miliona vakcinisano, da ćemo mi steći taj imunitet krda ili stada, kako se to već zove, kolektivni imunitet i da tada neće biti ovih problema kao što su sada. Ako je ta brojka tačna od 4 miliona, s obzirom za ovih godinu dana koliko je ljudi zaraženo, koliko je ljudi preležalo, koliko je ljudi primilo vakcinu, mi se bližimo polako toj brojci. Da li će nam to rešiti problem? Prvo treba utvrditi koliko uopšte ljudi živi u Srbiji, to je jako diskutabilno. Na kraju se videlo sada gde nam je bila slaba tačka, mi nismo vakcinisali tinejdžere, oni su nam sada razneli virus i napravili dar-mar. Koliko je tačno, sad ja zaista nisam, ponovo ću reći da ovo ne bude neko opravdanje epidemiologa, oni bi to možda mogli da znaju, ali ja čak i od njih čujem različite informacije, da li je to 70%, 80%. Pitanje je, što se tiče, vi znate da imamo zdravstvene radnike koji su se i dva puta zaražavali, pitanje tog, svakako se imunitet koji se dobija vakcinacijom, ako se meri brojem, odnosno nivom antitela, mnogo, nekoliko stotina puta veći nego što se dobija prirodnim zaražavanjem, postoje sada nove neke strategije da oni koji su preležali COVID dovoljno je, naročito za Sputnikovu vakcinu, dobiju samo jednu dodatnu dozu koja bi pospešila taj imuni odgovor. Koliko će nas, koliko, znate šta, ima realno dosta ljudi koji su se zarazili, a vakcinisali su se. Jako je teško utvrditi broj, da li sada mi samo prosto sabiramo te činjenice. Imate, mislim da je 500.000 otprilike nešto zaraženih. Da li je tu, da li u tom broju imate i one koji su se dva puta zarazili, dva, tri puta iste, ja to ne znam. Da li su to zaista samo osobe pojedinačne ili je to broj pozitivnih testova koji može biti kod jedne isto. Ali mogućnost duple zaraze postoji, naravno, i već imate takve slučaje. Da li postoji neko koji je već tri puta uspio se zarazi? To ne postoji. Mislim da je vremenski period ovako jako mali. Uglavnom su se zaražavali oni koji su imali lakšu kliničku sliku i onda su naredni put imali jako težu. Nije bilo slučaja da je neko dva puta imao, za sada još uvek ne, makar ja ne znam za to, da je dva puta imao, recimo da je bio u jedinici intenzivne nege, teška klinička slika, fudrojantna, i da je nakon toga da nam se za 3, 4, 5 meseci ponovo vratio intenzivnu negu. Da, ali ako neko imao lakši oblik kliničke slike, pretpostavlja se da je stvorio neki nivo antitela, možda ne visok, a onda kažete u drugom zaražavanju to bude drastično teško i tako dalje. Znači, organizam ne može... E sad, sad dolazimo da kažem do striktno medicinske stvari koje bi recimo mogu da... Čitava priča oko većine infektivnih bolesti, naročito pa i oko virusnih bolesti, jeste onaj mehanizam po kome nakon nekoliko decenija definisano kako se čovek, odnosno zašto ljudi stradaju u sepsi. Šta je to toliko strašno pa je sepsa nosila, odnosno bila udružena sa tolikom smrtnošću. Slično se dešava i kod COVID-19. Imate direktni uticaj virusa na odumiranje ćelije u kojima se on inkorporira u genom i one stradaju na kraju krajeva. Nakon toga imate odbranu praktično organizma od prisustva virusa. To je ono što možete čuti sada i u popularnoj literaturi, ne samo u stručnoj, to je takozvana citokinska oluja. Znači, organizam reaguje samo odbranom, lučeći različite supstance koje mogu biti štetne za sam organizam. I na taj način praktično ta autodestrukcija u cilju samo odbrane organizma odnese najveći broj života i u toj nekoj trećoj fazi vi imate onda kasne posljedice, to su diseminovana tromboza, to su insuficijencija bubrega, pluća koja su... Tako da je teško definisati sva ta pitanja. Slaži se da malo otvorimo telefone. Mislim, eto, dakle, 510.37, možete i da ih izbacite na naše ekrane, dakle 510.37 i 510.36 otvoreni za pitanja. Zadržat ćemo vas još ako može biti na neki način korisno. Ja sam zaista, moram vam priznati, razmišljao da li ima još neke sentence koju nisam upotrebio da na neki način svojim sugrađanima približim koliko je ozbiljna situacija. Dajte mi samo par minuta. Mislim, jako mi je bitno, ja sam već uložio i svoje autoritet. I autoritet i u obrazi govorio neke stvari koje nisu bile prijatne, ali šta je tu je? Mislim, nekome se to tako zalomi u životu. U Nišu imate 340 zaraženih dnevno. Ovo, a dnevno, aha, dobro. Znači, to je neverovatna brojka. Znači, to je dva puta više
nego što se na 100.000 stanovnika... I gospodin Jerkan je juče dao izjavu da nikada više dnevnih pacijenata nije bilo sa prvim pregledom. Znači, prvih pregleda samo na infektivnoj klinici. A šta to znači sa prvim pregledom? To su oni ljudi koji imaju simptome. Prvi put došli, prvi put osjećaju. Imate one koji su bili ili kući ili su ležali pa dođu na kontrolne preglede. Ili da se proveri laboratorija, da imaju neke benigne upale pluća. Znači, prvi pregled je nešto što pravi, što nama daje situaciju koliko u stvari je virus prisutan i koliko ljudi se zaražava. Ovakvom frekvencom klinički centar će biti u situaciji ili da otvara nove kapacitete, ili da ljude, nažalost, transportuje tamo gde ima mesta. To je bolnica u Kruševcu koja ima već gotovo 300 pacijenata. Imamo nekog na liniji. Halo? Halo? Halo, dobro jutro, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Imamo lepo objašnjenje od doktora, hvala mu. Spadam u grupu hroničnih bolesnika koji imaju teškoća da dođu do svojih pregleda, pošto je ovaj klinički centar prezauzet, a pošto čujem da je, ja i znao sam da je u Kruševcu bolnica pripada Nišu, koliko to košta samo odlazak naših lekara, dnevnice, hotelski smeštaj, a sme selo je prodato nečijom koji nije razmišljao iz gradske uprave i prodao je, i tako da je na neki način ugrozio nas hronične bolesnike, zato što je to mogla da bude odlična COVID bolnica, pulmologija. Dobro, a govorimo o kojoj bolnici, kažete? O Kneselu, koja je prodata zgrada. To je pitanje koje se više puta postavljalo, mislim, sasvim legitimno. Bolnica u Kneselu zahteva velika ulaganja, znači tamo one nemoguće, u ovom trenutku je nemoguće staviti u funkciju i da to bude efikasno. Što se tiče lekara, oni ne dobijaju nikakve dodatne dnevnice, imaju samo plaćen put autobusku kartu za Kruševac i tog dana kad se vraćaju. Njima jeste plaćen smeštaj, to plaća Republički fond zdravstvenog osiguranja. Oni svakako moraju negde da borave, ne mogu stati. Bolnica još uvek nema, da kažem, neku vrstu tamo hostela gde bi ljudi mogli da borave, i to mislim da, pored svog napora koje oni imaju, bi zaista bilo previše. Teo sam, pretpostavljam da ne stignete da pročitate novine, ne znam koliko imate vremena za medije, ali evo danas na petoj strani Večernjih novosti stiže lek sa antitelima, očekuje se isporuka 1800 doza Bamlanivimaba iz Amerike. Šta znate o tom leku? Znate šta, to su lekovi koji funkcionišu po principu monoklonalnih antitela koje se vezuju za specifične receptore. Znači, imate, da kažem, dva targeta terapije. Jedno je da ciljate direktno virus, da sprečite njegovu replikaciju i razmnožavanje. To su lekovi koje mi već koristimo, favipiravir, ali se oni moraju koristiti u ranim fazama bolesti. Da spreče, da se praktično razvije klinička slika. To su jako užasno skupi lekovi. Da, 600 dolara je jedna. Sad vam pričam o lekovima koje mi koristimo, znači koji su deo protokola. Ja sam u Republičkoj stručnoj komisiji koja donosi odluke koji lekovi ulaze u protokol, uključujući i remdesivir koji je užasno, znači terapija za jednog pacijenta je nekoliko desetina hiljada dolara. Znači, to mi dajemo mlađim pacijentima koji razvijaju teže kliničke slike, takođe u ranim fazama bolesti kada je virus. Znači, monoklon, mi imamo i famozni tocilozumab ili aktemru. Bili smo jedna od retkih država u svetu na Balkanu, još uvek jedna koja daje uopšte ovaj lek koji je takođe antiinflamatorni lek koji bi sprečio citokinsku oluju. Lekovi koje ste pomenuli su bili do skora u fazi kliničkih istraživanja i pokazalo se da mogu biti korisnije. Sad samo da vam kažem, namerno sam upotrebio sintagmu mogu biti korisni. Dobro. Ne postoji ni jedan lek koji je bio, gde su bilo koje faze kliničkog istraživanja završene, za koji se može sa sigurnošću reći on, kada uzmete taj lek, sigurno nećete završiti na respiratoru ili sigurno nećete umreti. Dobro. Postoje jako slabi dokazi da pojedini lekovi mogu u ranim fazama, samo u ranim fazama bolesti, sprečiti razvitak teških pneumonija, sistemske bolesti i, da kažem, intenzivne nege i na kraju krajeva završetak na respiratoru. Da toga ima, mislim, svi bi se usredsredili ka tome. Dobro je, svakako to će biti za manji broj pacijenata, to je izuzetno. Sve što vam olakšava posao, dobro dođe. Svakako. Što se tiče gospodina, mi se zaista trudimo, znači naše specijalističke ambulante rade, mi se trudimo da tamo sad ne dođe veliki broj, naravno, zainteresovanih pacijenata, gde će biti
mesto gde će se dodatno zaraziti celec hronični. Znači, jako je teško bezbedno primiti hronične pacijente. Mi imamo kapacitete, ali je zaista ozbiljno. U ovoj situaciji je, da. Halo. Halo, dobar dan, Joco, Slađa ovde opet. Izvolite. Samo da pitam, veliki pozdrav za doktora. Samo da pitam doktora, ja se interesujem zbog sina, pošto je on 28 godine, da li to, da li vakcine ne štete na plodnost muškaraca? I još jedno pitanje, pošto mi sestra boluje od embolije pluća i ima trombozu, da li ona sme da primi tu vakcinu i hvala unapred? Hvala, konkretno jasna pitanja. Ja bih samo dopunio ovo pitanje. Pročitali smo negde u novinama, mi koji se bavimo medijima, da onaj ko je preležao teži oblik COVID-a možda može imati posledice na potomstvo, a ovo je bilo pitanje za vakcinu, da li se odražava na... Odlično pitanje. Mislim, ovo je, što bi se rekla, onako idealne prilike za poentiranje. Naravno da vakcine ne utiču na plodnost, to je apsolutna budalaština koja je netačna, ne postoji, znači može u nekakvoj popularnoj literaturi, u nekim sajtovima, da ne uvredim neki sajt, mislim, koji ima dosta posetilaca i koji onako piše popularnu literaturu, znači ne postoji ni jedan naučni dokaz da vakcina utiče niti na fertilitet, niti na sterilitet i to je potpuno bezbedno. Što se tiče gospođine Ćeri, to je takođe sjajno pitanje. U medicini uvek imate odnos balansa rizika i benefita. Šta je, da li će benefit nadvladati potencijalni rizik? Ovde je tipična stvar kada se radi o plućnu, ne verujem da sada njena ćer ima sad plućnu tromboemboliju, ali verovatno ima sklonost ka tome zbog koagulacijnog sistema, proširenih vene ili tako dalje. Svakako je 1000 puta manja opasnost od vakcine nego da ta ista osoba se zarazi od COVID-a. Dakle, može da primi bez obzira? Naravno da može i sigurno je mnogo korisnije za nju da primi vakcinu nego da se zarazi COVID-om. Sa nama pacijenti umiru uglavnom od plućnih tromboembolija i sistemske diseminacije tromba. I ja apelujem na gospođu da odvede i sina, sigurno neće imati nikakvih problema. Mislim, što se tiče vakcine, neće imati nikakvih problema sa tom. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Hteo sam da poslušam slušam komentare doktora, pa sam jedno pitanje hteo da postavim. Ajde. Naime, čini mi se što se tiče bolnice u Kneselu, da se tu politizuje. Ja mislim da bolnica je lakše u Kneselu oporaviti bolnicu u Kneselo, nego praviti iz temelja novu. Iz temelja novu bolnicu praviti, ja mislim da je jeftinije ovu renovirati i usmeriti tamo za COVID bolesnike. Dobro, ali ne znam da li vi o tome odlučujete, to ipak je ekonomisti i građevinci. Svakako ne razumem i ne znam šta znači politizacija toga. Mogu pretpostaviti na šta je gospodin mislio, verovatno na lokaciju zašto je negde nešto sagrađeno, negde nije. Koliko ja znam, a bio sam gotovo od početka uključen u organizaciju rada COVID bolnice u Kruševcu. Na kraju krajeva dr. Vladan Cvetanović je jedan od mojih pomoćnika koji vodi tu bolnicu tamo. I praktično su naši ljudi tu bolnicu iz temelja, ne mislim iz temelja građevinskog, ali organizacijonog podigli. To zaista funkcioniše odlično. Ta bolnica nije građena iz temelja, ona je građena na osnovu, građena je u kasarni Rasina, tamo je već bilo objekata koji su se praktično adaptirali. Ja nisam osoba koja može odgovoriti na te neke političke... Da, nisam ni građevinac, nisam ni ekonomista. Svakako nisam političan, tako da i tu ne mogu, ne znam šta se valja iza brega. Mi smo, kada smo preživjeli onaj drugi letni talas i na sastanku direktora COVID bolnice, ja sam tada menio profesora Radovanovića, istakao to i mi smo dali kompletan predlog i grad je učestvovao u tome i građevinski, šta nam treba organizacijom i šta nam treba što se tiče opreme i da li taj predlog ka ministarstvu, odluka je bila da je možda, mislim, bolnica u Kruševcu je fenomenalna bolnica, ima jako dobar pristup, ima savremenu opremu, potpuno je drugačije, sigurno je mnogo bolje tamo lečiti nego za adaptaciju Knesela je, sad je kasno, mislim, možda u nekom drugom. Da, još neko je na liniji, halo? Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Aleksinca i evo jedno veliko poštovanje za sve medicinske radnike. Htela bih da pitam doktora, pošto smo mi na neki način u nekoj samoizolaciji jer poštujemo propise, imamo veoma mali uvid u
epidemiju u Aleksincu. Ali kolaju priče da je veoma veliko žarište, pa bih htela doktorov komentar na to, jer sigurno ima bolje podatke od nas. Da, hvala lepo. Hvala, sigurno da primate situacija, i pacijente iz Aleksinca. Evo sad ću vam reći tačno, znači mi smo, Aleksinac nikada nije bila COVID bolnica, to je jedina praktično bolnica u okruženju koja nije u COVID sistemu. Mi sad od jutros imamo 200 pacijenata u Vranju, 160 u Leskovcu, mislim 60 u Pirotu, 100 u Zaječaru, 120 u Ćupri. Mislim, ja znam tačno, Aleksinac nije COVID bolnica jer su epidemiolozi procenili da oni imaju jedan ulaz, čini mi se jedan lift, blisko sporodilište, ugrožavanje trudnice i tako, i na kraju se odustalo od toga. Od prvog dana pacijenti za hospitalno lečenje dolaze u Niš i oni su bili veliki, praktično predstavljali veliki udeo pacijenata koji dolaze. Moram se složiti sa gospođom da je Aleksinac možda čak i veće žarište od Niša. Tamo je situacija apsolutno katastrofalna, znači ravna katastrofi. Znači dnevno, znači oni imaju koordinatora, doktor Srbobran Branković je njihov koordinator, imaju dve doktorice pulmologice koje su sjajne, ali oni ne hospitalizuju pacijenti, imaju mali broj kiseoničnih mesta i uglavnom kad se klinička slika pogorša, oni idu ka Kruševcu. Znači moram reći da mi trenutno imamo u kliničkom centru 90% pacijenata iz Niša. Nikada se to nije desilo i mi sve pacijente usmeravamo ka bolnici u Kruševcu. Znači ja se ne sećam da je iz Aleksinca neko došao, jer jednostavno mi više nemamo mesta, imamo mesta za naše sugrađane. Mi u jedinici intenzivne nege imamo još desetak slobodnih kiseoničnih mesta i respiratora. Nama se dnevno, sad izvinite me, možda nije adekvatan izlaz, kažemo, pokvari desetak pacijenata iz stacionara. Znači da njihova klinička slika ima takvu brzu progresiju, da nisu da, više morate u poluintenzivnoj, nego ih spuštamo dole u intenzivnu negu. Mi moramo imati 7-8 slobodnih mesta, ne znamo šta nam donosi noć. Sve u svemu, u Nišu, u kliničkom centru, to je i naša odluka, hospitalizuju pacijenti iz Niša, 95% ostalih pacijenata ide ka bolnici u Kruševcu ili se zadržavaju u svojim bolnicama. Sem Aleksinca svi, ali da gospođa zna da ako se pridržavala mera, da je sad pravi trenutak da nastavi s tim. U Aleksincu se ono što bi se reklo ne izlazi napolje. Toliko je drugo. Teo sam samo da vas pitam, pošto znate informacije iz regiona, gospodin koji je jedini na planeti primio dve različite vakcine u Vranju, da li imate informaciju? Čuo sam da ga ministar zdravlja svakog dana zove, da ga čak svetski naučnici zovu, da ga pitaju kako mu je, da li znate kako je? Ispred se banalno da kažem da nemam vremena. Mislim, strašno je naravno svaki takav propust, ali dobro, ovaj propust nije rezultirao da je nekom ugroženo zdravlje. Mislim, ne opravdavam svakako kolege, ali pod velikim pritiskom. Mislio sam da nešto znate, možda, zanimljiv slučaj, da. Ne znam, ali mislim da ne vidim kako bi se tu nešto strašno desilo. Svakako bi mu je bilo mnogo teže da se zarazi. Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Slobodanka Marković, tri telefona, htjela bih doktora da pitam, pošto sam ja primila prvu dozu kineske vakcine. Dobro. A imam dva stenta u mozgu, imam hipertiroidozu i imam problema sa srcem, anginu pektoris. Počeli su da mi se pojavljuju hematomi iz čista mira na perifernim delovima zglobova. Znači, pojavio mi se hematom na levoj ruci, na drugoj falangi iz prvog prsta, iz čista mira, i juče mi se pojavio na dlanu i gledam, jutros mi se pojavio ispod kolena. Recite mi, da li ja smem da primim drugu vakcinu ili šta da uradim? Evo, da li je koincidencija ili reakcija? Znate šta, ja sad pratim otprilike i pokušavam brzo da dođem do nekog odgovora, da sublimiram sve ovo što je vaša slušateljka, odnosno gledateljka rekla. Ukoliko ima karotidni stent ili stent u nekom od moždanih krvnih sudova, ona je svakako na antiagregacijanoj ili antikoagulantnoj terapiji praktično doživotno. I da bi se sprečilo stvaranje tromba na tom sad stentu koji postoji. I naravno to onda ima uticaj na razređivanje krvi i mogućnost da se negde javi krvarnje. Nije to slučajno, zato se kod takvih pacijenata kontrolišu redovno vrednosti INR-a, terapija koriguje u odnosu na to, kakva je koagulacija. Tako da pretpostavljam da je to u pitanju, svakako da može da se vakciniše. Bilo je sad, bili smo svedoci, ja sam to ispratio, da AstraZenecina vakcina navodno je bila povezana sa nekim slučajevima poremećaja koagulacije i tromboze, i onda je na kraju Evropska agencija za medicinska sredstva odbacila to kao neosnovano, da ne može u potpunosti
odbaciti, ali su ponovo došli na stanovište da je AstraZeneca vakcina potpuno bezbedna. Znači, što se tiče Sinopharmove vakcine, apsolutno ne bi trebalo da ima nikakav uticaj. Dakle, može Komatom da primi, vaš savjet će da primi i drugu. I svakako ponovo opet onaj rizik benefita, odnosno odnos rizika i benefita, ne daj Bože da se gospođa... Sve je bolje nego da se... Sve je bolje od toga. I da, to je onda fama, neću dužiti mnogo, ne mogu da se vakcinišem zbog hipertiroze, hipotiroze, visokog pritiska, to su, postoji jako, jako mali broj osoba, odnosno grupa pacijenata koji ne mogu. Svi ostali, to je više... Ali što kažete, koja je to grupa, kratko, samo... Pa, znate što, to su uglavnom pacijenti gde primanje vakcine može uticati na veliko ispoljavanje njihovog imunološkog odgovora, neke autoimune bolesti, neki koji su na specifičnoj terapiji kod onkoloških pacijenta. To je jako, jako mali broj. Znači, ovo hronične bolesti, mene primam dnevno, ne znam koliko poruka i uvek mi piti sa tim pitanjem, kažem, sigurno je mnogo manji rizik da primite vakcinu nego da se... Pogotovo sad, Aleksinac, Niš, znači to je ozbiljno. Halo? Stvarno veliko interesovanje na telefonima. Halo? Halo? Dobro jutro, dobar dan, izvolite. Dobro jutro. Da, izvolite. Htela sam jedno pitanje doktoru da postavim. Ja sam u novembru mesecu primila sezonsku vakcinu protiv gripa. Imala sam reakciju, temperatura i loše sam se osjećala jedno možda 5-6 dana. Onda sam imala to, sad nije bitno, smrtni slučaj u porodici, pa se to malo produžilo. Međutim, ja sam srčani bolesnik, pročitat ću vam samo svoju dijagnozu, onako kako piše, fibrilatio atriorum paroxysmalis stenosis acarotis bil, nemam pojma, eto to je to. Imam, drugo, imam ugrađen pacemaker i varirajući pritisak koji svakodnevno u podne padne, a onda se normalizuje negde posle 2 sata. Dobro, i pitate da li sa tim dijagnozama smete... Da primim vakcinu, da li mogu da primim vakcinu, pošto se plašim zbog tog ranije reakcije od ove sezonske vakcine. A inače, u principu sam... slabe fizičke građe. Dobro. Znate šta, sećate se, da kažem, kampanje za vakcinaciju protiv sezonskog gripa? I upravo su hronični pacijenti bili target te vakcinacije, da oni stvore imunitet kako ne bi razvili sliku sezonskog gripa, jer će onda sve biti teže. I upravo su hronični pacijenti prvi kandidati za zaštitu od vakcinacije, bi na taj način sprečili da dođe do kumulacije već njihovog oštećenog zdravstvenog stanja i nove infekcije gripom, a pogotovo sada koronom, odnosno oboljevanje od COVID-19. Nema apsolutno nikakvih, čak šta više, preporučuje se da gospođa da primi vakcinu, pogotovo su ovo ozbiljni slučajevi. 90% naših pacijenata koji su preminuli, nažalost, da me sad gospođa ne zameri, su imali ovakve neke komorbiditete. Znači, hronične bolesti, naročito hronične bolesti pluća, nisu bubrega, nisu kontraindikacije, čak šta više, ja motivišem i pozivam sve te, naročito starije ljude, da se vakcinišu, jer je potencijalno, evo, ponovo ću se vratiti na turobne stvari, nama uglavnom u jedinici intenzivne nege leže naši stariji sugrađani koji su imali hronične bolesti. Nemojte se dovesti u tu situaciju. Zabluda je, ne postoje kontraindikacije. E da, reakcija, to je jako bitno. Reakcija, znači hipertermija nije nikakva posebna reakcija. Organizam jednostavno deluje centar za regulaciju temperature na prisustvo novog antigena, reakcija stvaranja imuniteta, deluje pirogeno. Nije to ništa posebno par dana imati i to se čak i ne smatra nekom ozbiljnijom reakcijom. To je nus pojava koja prati praktično. Ozbiljne reakcije, jedine reakcije koje ugrožavaju život su anafilaktičke reakcije. Znači, teška alergijska reakcija koja se javlja i to ne na prisustvo vakcine, nego na prisustvo nekih drugih supstanci koje se nalaze u onoj
da sad budem banalan, vodici, odnosno rastvaraču, rastvaraču vakcine. I to je jako retko. Ja u svom životu nisam vidio u svojoj karijeri dva ili tri anafilaktička šoka. Da, ali htio sam da vas pitam, s obzirom da oni koji idu da se vakcinišu ne podlažu kontroli da li imaju COVID ili ne, nego jednostavno odlaze, a ako neko ode bez simptoma, a ima COVID, i za to ne zna, naravno, niti znaju medicinski radnici i primi vakcinu pod COVID-om. Neće se desiti ništa posebno. Ništa se neće desiti, može samo da mu bude bolje. Neće se razviti možda u neki teži oblik. On već, mislim, krene da razvija imunitet od onoga što mu se dešava, tako da se neće ništa posebno ugroziti, a nemoguće je to sprečiti. Mislim, ja sad ne znam za proceduru da li se svakom vakcinisanom radi antigenski test, mislim da ne. Dobro, evo iskoristit ćemo, nećemo prekidati do kraja emisije, ćemo iskoristiti doktora ovde, naravno i vas. Halo? Da. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Alo, molim vas, htjela sam da pitam doktora. Da. I bila sam dva puta na vakcinu, ali sam odbivena. Imala sam penicilinski šok, alergična sam na Bactrim i na jod. Rekli su mi da treba razgovaram s nekim specijalistom. Bila sam kod naše internistkinje, ona kaže, mogu da primim vakcinu, ali neće da mi potpiše. Aha. Da primim vakcinu ili ne? Dobro, jasno je pitanje. Ovo je već ozbiljnija problematika. Znači, ovo je, pogotovo ako je to dokumentovano negde u mediji, znači, nije penicilinski šok, primila sam penicilin, zavrtilo mi se u glavi ili mi je bilo muka. Znači, penicilinski šok, znači, primili ste injekciju penicilina, nekada od toga vam je oteklo lice, počeli ste da se gušite, dobili ste adrenaline, to je anafilaktička reakcija na penicilin. Danas se penicilin, naravno, ne upotrebljava. Stvari koje se nalaze u vakcini, sama vakcina, nemaju nikakve veze sa penicilinom, ali postoje ovakvi primjeri. Ja se sećam na nekom gostovanju sa RTS-om, bila Verica Jovanović, direktorka Batuta, i otprilike je bila ta neka ideja, ne znam zašto se od toga odustalo, ili ja makar ne znam da se to masovno sprovodi, to je da za ovakve slučajeve imamo specijalni punkt, recimo u urgentnom centru. Znači da se u bolničkim uslovima, gde imate tu i kiseonik, i ne daj Bože respirator, aparat za anesteziju, anestezijologa, da se ipak primi vakcina i da bude pod nekim nadzorom narednih sat ili dva, i to bi motivisalo i ohrabrilo i ovakve slučajeve. S druge strane, ja razumem i lekare koji su na vakcinaciji. Sad kad ima dosta njih koji su i mladi, bez iskustva, znate šta, i sad dođe neko i kaže mu tako, nije mu svakako komfortno i prijatno, niti verovatno ima i svu opremu koja bi bila potrebna da takav jedan slučaj reanimira. Ali bi rešenje ovoga je da sve takve slučajeve koje imamo nekako se prijave na neki broj i da mi u kliničkom centru, recimo u urgentnom centru, napravimo prostoriju gde ćemo biti tu, odrediti ekipu koja će biti tu u nadzoru, da to ispratimo, i mislim da je to moguće uraditi, da će na neki način pokazati da je nama stalo i do tih ljudi, bez obzira što je situacija komplikovana, i to bi sve nekako ubrzalo, jer dok ne završimo vakcinaciju, nema nam... I motivisalo zapravo i ove druge pacijente da prime... Pa ovo nije redak primjer, mislim, ovo je na stotine takvih primjera, i ovo je, recimo, moja neka ideja. Ja, gospođe, stojim na raspolaganju. Mislim, može to uraditi ako je takva situacija. Znate da klinički centar vakciniše. Da dođe sa svojom dijagnozom, pa ćete vidjeti. Čak naše ljudi su vakcinisali u oficijskom domu, sad imamo neke punktove i kod nas. Mislim da nije nemoguće da organizujemo da se javi kliničkom centru, imamo sjajnu epidemiološku službu, dr. Nikoli Milenkoviću, i da mi znamo da će ona doći, bit ćemo spremni i spratit ćemo to, pa ne daj Bože ako se nešto... Da li bi bilo da li bi bio motiv kada bi se predsjednik Srbije vakcinisao ostalim ljudima, mislim, svi čekamo da se on vakciniše, rekao je da dolazi u Žitorađu, ne... Sad ono što bi se reklo, bez šale, znači... Mislim da, znate šta, ono što je njegovo lično neko angažovanje oko svega ovoga je zaista bilo pozitivno. I oko nabavke opreme, i oko nabavke zaštitne opreme, i oko nabavke svega ovoga. Realno je da on ima najveći uticaj u društvu. On je, ja mislim, jedini političar koji ima veći broj pozitivnih u odnosu na negativne komentare, što znači, ovo sad ja potpuno apolitično govorim, što znači da će ga većina ljudi poslušati. Vi uvek imate nekog sad i posle ovog našeg razgovora javit će se neki ljudi kao jednog, on je opet priča. Znači, nikada ne možete narod udovoljiti. Ali on je neko, to je realnost politička koja ima najveću specifičnu težinu.
Svakako mislim da bi se veliki broj ljudi da bi veliki broj ljudi posle te vakcinacije, ali svi mi to čekamo. Evo, ja sam slušao njegova objašnjenja, tako da ne bi komentarisao to, jer pretpostavljam da će ono što je rekao i uraditi. Jeste dobro da to, da se krene ka građanima koji imaju ovakve zamerke, ka malim mestima i da tu nam živi. Ma znate koliko u selima imamo stara i nepokretna ili slabo pokretna lica koja bi htela možda da prime vakcinu, ali im je vrlo komplikovano da dođu i da... To je dobra strategija i ovo što ste malo pre pomenuli, bez obzira koliko je politički škakljivo, ali najbitnija stvar je da sad pod hitno moramo da prekinemo ovaj lanac masovnog zaražavanja. Mm-hmm. Bez toga je sve ovo problem. Da, ajte i posljednje uključenje za ovo jutro. Halo? Halo? Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Imam dva pitanja za doktora, za mene i za supruga. Ja bolujem od angine pectoris, imam artritis, pratim psorijazom koja ima rane po rukama. Dobro. To je za mene pitanje, a suprug... on ima konstantnu alergiju koju čim malte ne svaki drugi, treći dan. Alergiju? Da. Aha, on prima direktno injekciju u vene. Aha, za koje injekcije prima? E pa sad... To je neke terapijske, ali tako nešto? Terapijske, da. Aha, dobro. Alergija svaki drugi, treći dan i ovo što ste vi rekli, evo čućemo... Već odgovorili. Bilo bi sjajno i mislim da bi učinili ponavljam to veliku stvar, da ovakve neke kontroverzne slučajeve koji na neki način mogu popularizovati čitavu ovu priču o vakcinaciji, bezbedno vakcinišemo u kliničkom centru. Evo ja se i kao zamjenik direktora nudim da mi to organizujemo, možemo to uraditi i da to medijski nekako ohrabri ljude, da to propratimo, da dođu i svakako gospođa, bez obzira na artriti, psorijazu i anginu pectoris, vakcina je mnogo manja, muka, neće joj se ništa desiti od vakcine, a svašta može da proživi ukoliko se zarazi od COVID-19. Eto, to mislim da su odgovori i na jedno i na drugo. Doktore, veliko hvala što ste odvojili, pored svih vaših obaveza koje imate, evo, sat vremena i da znate da niko u jutarnjem programu nije bio sat vremena osim Darka Bulatovića, tako da... Dobro, to... nadam se, izvinite, mislim... Ja nerado, sad zaista mislim da nerado već dolazim na gostovanje, ali jednostavno... Ali postoji potreba, evo vidite koliki je broj poziva i koliko je interesovanje ljudi i ljudi veruju lekarima i kome će ako neće lekarima, pogotovo u ovo sadašnje vreme. Evo, za kraj daću vam mogućnost da još jednom apelujete na vaš način, na sve one ljude koji treba da se ponašaju u skladu sa merama i u skladu sa stanjem koje je tu, a zamolio bih vas da sve zaposlene u kliničkom centru puno pozdravite, mi im dajemo podršku sa naše strane koliko to moguće i da izdrže. To je jedna epska bitka, klinički centar Niš, pa i zdravstveni radnici, moram vam reći, u Domu zdravlja, bez obzira što se oni bave, da kažem, drugačijim pristupom, mi se bavimo lečenjem, oni uglavnom dijagnostikom, ali oni su, što bi se reklo, zalegli, ali klinički centar Niš, znači ti lekari koji su tamo radili, to je jedna epska borba, da vam ne kažem, apel, hvala svakako ću preneti i verujem da dosta njih gleda. Apel je, situacija u Nišu je teška, nije bezizlazna, situacija će se pogoršavati, nama se smanjuju kapaciteti, mnogo nam starijih sugrađana umire, to su ljudi koje poznajemo. Apsolutno je nepodnošljiva situacija, danas nije trenutak ni za kakvo razračunavanje, da se delimo na jedne ili druge, pogotovo apelujem na svoje sugrađane. 360 zaraženih dnevno znači da smo se mi svojim ponašanjem složili da 100 naših sugrađana umre mesečno. Ja ne mogu da se složim s tim i poštujte i sami dajte sve od sebe da se to, apelujte na svoje na svoju decu, prvenstveno tinejdžere, da smanje izlaske, naravno poštujte to da nosite masku, to je apsolutno neophodno, ali dajmo da zaštitimo najstarije sugrađane. Hvala vam još jednom. Bićemo slobodni da vas možda za jedno mjesec dana pozovemo ponovo, ali nadam se da će sada biti brojke mnogo umirujuće nego što su sada.
A poštovani prijatelji i dragi gledalci, evo, danas je svjetski dan sreće. Malo smo govorili o sreći, ko ima razloga da bude srećan, neka obeleži ovaj dan. Ja vam želim puno sreće do sutrašnjeg dana kada ćemo se vidjeti u 8 sati ujutru. Mislim da smo vam i ovog jutra bili vrlo korisni i zanimljivi, pa evo zakazujemo sastanak i za sutra do kraja dana, plus 7 maksimalno. Popodne nam dolaze sivi oblaci, bit će i padavina, na planinama sneg, bez obzira kako je, ja vam želim ono što vam uvek poželim, da vam bude toplo, da ne budete gladni i da imate nekoga da volite. To će vam biti sasvim dovoljno do sutra ujutru. Muzika za kraj, može. Srećan rođendan gospođi Radomirović iz Beograda, to sam zaboravio. Da.